Prva poslanica Korinćanima, 4. glava. Hristovi apostoli. Tako neka nas ljudi drže za Hristove pomoćnike i upravitelje Božjih tajni. A od upravitelja se u ostalom traži da se svaki veran nađe. Ja pak ni malo ne marim što me osuđujete vi ili ljudski sud, a ni sam sebi ne sudim, jer znam da sam što kriv, ali time još nisam opravdan. Nego Gospod je taj koji meni sudi. Stoga nemojte da sudite ništa pre vremena, dok ne dođe Gospod koji će osvetliti što je skriveno u tami i obelodaniti odluke naših srdaca, i tada će svako primiti od Boga pohvalu. A na sebi i Apolosu pokaza sam primjer, braćo vas radi, da naučite šta znači, ne preko onoga što je napisano, da se radi nikoga ne nadimate jedan protiv drugoga. Jer ko ti daje preimućstvo? A šta imaš što nisi primio? Ako si pak primio, što se hvališ kao da nisi primio? Već ste zasićeni, već ste se obogatili, bez nas ste se zacarili. I kamo sreće da ste se zacarili, pa da i mi sami s vama carujemo. Smatram naime da je Bog nas, apostole, kao posljednje postavio, kao na smrt osuđene, da nas gleda svet i anđeli i ljudi. Mi smo budale Hrista radi, a vi ste mudri u Hristu, mi smo slabi, a vi jaki, vi ste slavni, a mi prezreni. Do ovoga časa i gladujemo, i žednimo, i nismo odeveni, i tuku nas, i potucamo se, i trudimo se radeći svojim rukama. Kad nas ruže, mi blagosiljamo, kad nas gone, mi podnosimo. Kad nas grde, mi se blago obraćamo. Postali smo kao neko smeće sveta, kao otpad sviju, sve do sada. Ne pišem ovo da vas posramim, nego vas poučavam kao svoju dragu decu. Jer ako imate i 10.000 vaspitača u Hristu, ipak nemate mnogo očeva. Ja sam vas naime u Isusu Hristu evanđeljem rodio. Molim vas dakle, ugledajte se na mene. Baš zato sam vam poslao Timoteja, koji je moje drago i verno čedo u Gospodu. On će vas podsjetiti na moje puteve u Hristu, kako ja učim svuda u svakoj crkvi. Neki su se naduli, kao da ja neću da dođem k vama, ali ću vam doći ubrzo, ako bude volja Gospodnja, i tada neću hteti da znam za reč onih naduvenih, nego za njihovu silu. Jer carstvo Božije nije u reči, nego u sili. Šta hoćete, da vam dođem s prutom ili s ljubavlju i krotkim duhom?